Okay. Dobro. Start. Još jedan satić da pokrenem. Dakle, ja sam iskoristio pauzu da popijem kafu i da nacrtam što se nacrtati može, dakle da ne gubimo vreme. Dakle, invertovana je sinusoida. Invertovana sinusoida je dala invertovanu lipsu. Gde je ona invertovana? Ona nije invertovana po V1, jer se na V1 ništa nije invertovalo, ništa se nije desilo. Ona se flipnula samo po V2. Dakle, kao da ste V2 okrenuli osu na suprotnu stranu. I onda kada ste to uradili, dobili ste ovako nešto. Sledeći korak je da vidite u koju stranu se vrti. Teorijski mogli ste to da procenite i iz okretanja V2. Međutim, najjednostavnije je da kažete ovako, dobro, ajde baš. Gledam V1, u recimo ovoj tački. I u ovoj tački mi je V, ajde, malo neka bude crno. Gledam V1 kada mi ima ovu vrednost. To je Vm1 puta sinus phi. Dakle, ovde je Vm1 sinus phi. To je to. Šta mi se događa tada? Tada mi prolazi kroz nulu na dole zeleni trak. Dakle, Vm1 sinus phi, to je ovo tačka. Na dole mi prolazi zeleni trak, to je ovo. Dakle, na taj način sam našao da mi se vrti u smeru kazaljke na satu moja elipsa. Dakle, to sam uredio. Gde mi se nalazi faza njegova pa već sam vidio da je negativna. Prema tome, čim se vrti u smeru kazaljke na satu, negativna je faza njegova. Negativna. Da, ali pod pretpostavkom da meri fazno kašnjenje, ovo mi vrnu na te minus phi. Da sam ovde stavio plus phi, svi bi zaključci bili različni. Ne različni, suprotni. Jeste da vodite računa šta je ono što je u vašem pitanju. Ja naravno neću da insistiram na trik pitanjima, niti ću da vas jurim za takvu stvar. Ono što je važno, važno je da u konkretnoj situaciji, uz pomoć, dakle ako pogrešite negde, aj stani, razmisli, vrati se, da razumete na koji način možete da dođete do tog rešenja ako radite pažljivo i postupno. Ok, šta imamo ovde? Imamo elipsu koja je nagnuta tako da je velika poluosa u... velika. Da je jedna poluosa u drugom i četvrtom kvadrantu. Dakle, ovde su bila velika poluosa i u ovom slučaju bila u prvom i trećem kvadrantu, ovde u drugom i u četvrtom kvadrantu. Dakle, da je nagnuta elipsa na levo. U takvim slučajima, ako se vrtite u smeru kazaljke na satu, imate fazni ugao minus pi do minus pi pol. Druga stvar koja može da se desi jeste, ja mogu opet da uradim okretanje vremenske ose, da kažem, na ovu stranu mi je ono na te. I opet ću da dobijem istu elipsu koja je isto nagnuta na ovaj način. Samo više neće da mi se vrti u smeru kazaljke na satu, nego će da se vrti u suprotnu smeru, jer sam okrenuo redosled događaja na suprotnu stranu. Okrenuo sam vreme nazad. U tom slučaju imam fazni ugao između pi pola, pi i pi. Dakle, pogledajte šta vidite. Imate četiri važne tačke. Ovo je presek, ovo je presek, ovo je presek i ovo je presek. Te važne tačke vam daju podatak u sinusu phi uz podatak o amplitudi. Ova tačka, ova tačka, ova tačka, ova tačka. Dakle, teorijski vi imate osam tačaka koje vam određuju nešto što je vezano za sinus phi, odnosno za phi. Dakle, taj phi, šta znate o njemu? O njemu znate iz ove tačke, ove tačke, ove tačke, ove tačke. Takođe, ove tačke, ove tačke, ove tačke i ove tačke, modus sinus phi. Sad ja mogu nešto da pišem, vidim šta ću da pišem, mislim da mi ovo više ne treba. Dakle, ova tabela koja što prosto mi je žao, međutim, ostalo je zapisano, tako da nije neki problem, žao mi ove tabele da je brišem, ali pošto je nastala kao korekcija predavanja koje se meni nije dopalo, ja bar ne bih volio da slušam takvo predavanje. Evo nas, obrišem ovo. Kad obrišem ovo, šta ja znam? Ja ne znam da li je presek nastao od sinus phi ili je nastao od minus sinus phi. Prema tome ja ono što znam iz tih preseka, pošto vrlo redko mogu da vidim baš lako u koju stranu mi se okreće elipsa, u koju stranu putuje tačka na više frekvencije, šta ja mogu da odredim? Ja mogu da odredim modulo sinus phi. Modulo sinus phi. I taj modulo sinus phi ja određujem iz, na primjer, ove tačke i ove tačke. Dakle, bilo koji par od ovih osam tačaka mi daje jedan podatak. Dakle, imam četiri izvora podatka koji mi daju Vm1 i, ili Vm2. Dakle, ne moram da nužno bude Vm1, nego bude Vm, a indeks može biti 1 ili 2, i Vm puta sinus phi. Dakle, imam
te tačke. I ono što ja znam, zapravo ne sinus i, nego modul sinus i, jer ja ne znam da li je to Vm puta sinus minus i, odnosno minus sinus i, ili plus, jer taj podatak je pozitivan. Ali, ako je fi negativno, onda je to minus sinus fi, ok? Vada tako. Prema tome, ja mogu da nađem iz te četiri tačke, imam četiri izvora podatka koji mi određuju sinus fi, ok? Modus sinus fi. Modus sinus fi kako izgleda? Prvo, u kojoj zoni se meni fi nalazi? Ja sam rekao da ću da gledam fi u zoni od minus pi, ovdje će biti minus pi pola, ovdje će da bude nula, ovdje će da bude pi pola i ovdje će da bude pi i ovdje će da bude fi. I mene interesuje šta je modul sinus fi. Modul sinus fi, evo ga, ovdje će da bude 1, ovdje će da bude modul sinus fi. I sad, kako to izgleda? Vrednost cos. Mi ovdje. Sad na jednu periodu na dvije, da popravim to. Dakle, maksimum će biti u minus pi pola, maksimum će biti u pi pola, 0, 0, 0. I evo ovo. To je to. Dakle, kad ja uradim arkus sinus od toga, šta ću da dobijem? Ja ću da dobijem ovaj ugao ovde. Dakle, ovo će da bude, ako je ovo podatak koji se zove B, a ovo podatak koji se zove A, A, R, C, sin od B kroz, od A kroz B, pardon, B kroz A nećete naći arkus sinus jer će biti veći od 1, dakle, od A kroz B, A kroz B, neka bude jednako, dakle da definišem kao to, fi nula. Dakle, ajde sad da to napišem ja na, lep, na pravom mestu i lepo. Dakle, ovdje ću da kažem fi nula, i to fi nula definišem kao arkus sinus od A kroz B. A je izmereno ovo rastojanje, na primjer, a ovo rastojanje će biti rastojanje B. Dakle, to je to. Ja sam našao sada to. Međutim, na opsegu koji meni je u igri, koji analiziram od minus pi do pi, imam četiri ugla koji će mi proizvesti isti rezultat. Ovaj, ovaj i ovaj. Ajde vidimo šta je za ovu tačku. Za ovu tačku finala imate obrtanje u ovu stranu. Čekaj ovako da mi nacrtam to lepo kako bi to izgledalo. To bi izgledalo kao elipsa koja je nagnuta ovako i ta elipsa koja je nagnuta ovako se vrti u smeru suprotnom smeru kazatelja sata. Za ovu tačku ovde imat ćete istu elipsu koja je nagnuta tako, samo ćete se vrti u smeru kazatelja sata. Čekaj ovde se ovako nacrtana i elipsa. Ali kad smo već tu, što ja ne bih koristio je priručno sredstvo za sedenje, dakle, ovdje se sedem ovako i ova tačka ovde će vam biti elipsa koja će biti ovako nagnuta i vrteće se u smeru kazaljke na satu. Ova tačka ovde će se vrteti opet u smeru kazaljke na satu, ali će biti nagnuta ovako. A ova ovde će vam biti elipsa koja je nagnuta ovako i vrti se u smeru obrnutom od smeru kazaljke na satu. I evo četiri mogućnosti. Međutim, te četiri mogućnosti se odnose na fazni ugao koji je meren ovako, minus fi. Neko će da vam ovde napiše plus fi, pa će vam se sve ovo pobrkati. Neće vam se pobrkati ovaj i ovaj, ali će vam se pobrkati plus i minus. Dakle, vodite računa o tome. Dakle, neće vam se pobrkati da li je modul ugla veći od pi pola ili nije, ali će vam se pobrkati redosled, ovaj, smer obrta. U suprotnom slučaju će biti ovde u smeru kazaljke na satu, a ne u obrnutom smeru od smera kazaljke na satu. E sad da vidimo šta je ovde važno. Ovde, ja ovo nikada nisam u praksi koristio za merenje faze do koliko da napravim demonstraciju. A ja merim fazu, zašto? Zato što mi je jednostavnije da izmerim preko vremena. Druga stvar, šta još možete da uradite? Da, tada da prebacim na drugu kanal, da prebacim na drugu kanal. Prebacit ću sada, nadam se da će to da radi na nazad, radi. Dakle, zadržali su se slike koje su bile ranije, ja ću da vratim frekvenciju na 1 kHz, a ne, morao bi da vraćam sada, ajde vratit ću. Da, kad već radim, uradim sve. Dakle, plavi kanal je na kondenzatoru, doduše ja to skidam signal sa otpornika, ali to je spoj otpornika i kondenzatora, žuti kanal je na ulozu, sad bi bilo zgodno da ne isprepletem sonde po drugi put, pošto su jedno već isprepletene, i da vratim na 1 kHz, cap, cap,
I sad vratimo na frekvencija je 1 kHz. Evo ga. Vratit ću i podlom naponskih osa da bude ista. Šta su bune? Jesu žuti i nešto mesto, ne? Aha. Bune se zato što je podela bez veze. Evo ga. Sve u redu. Evo, sad imamo punu podelu, imamo dovoljno broj tačaka. Ovde, naravno, ima gomila fazona u koje ja ne ulazim. Zašto ovde ne vidite celu? Pa ne vidite zato što je sinhronizovan lepo signal, ali nije prikazano dovoljno, nije uzeto dovoljno sample. Dakle, to su sad sve neke cake koje su malo ipak too detailed za vas. Dakle, 1 volt po kockici, 1 volt po kockici. Šta je ovde? Ovde je pola volta po kockici, prebacimo na 1. Evo, imamo istu stvar. Dakle, zašto sam ja ovo pokazao? Šta sam ja htio ovde da vam pokažem? Bože, sad bi ja trebalo da stanem i ponovo da snimam, međutim znam šta sam tebe pokažem. Dakle, šta merite, to sam vam pokazao. Jel možete u ovakvoj situaciji kad imate 1 kHz da odredite šta fazno prednjači u odnosu na šta, koji kanal? Pa teško možete, dakle, smer vam je ovde nepraktično da odredite. Ako je to tako, šta ću da uradim? Ja ću da se vratim na format YT i kad se vratim na format YT, ja ovde očas poslao vidim da mi za neki mali fazni ugao, koji će da bude 30 stepeni, kasni plavi kanal u odnosu na žuti kanal. Ako već radim to u vremenskom domenu, i ako ovde već radim u vremenskom domenu, onda mi je potpuno sve jedno da li ću ja to, i sad bi ovde trebalo da uradim position da bi mi se poklopile slike, evo ga position, onda mi je potpuno sve jedno da li ću da uradim celo merenje u vremenskom domenu ili ću da ga uradim u frekvencijskom domenu. Nešto što sam ja u lapsusima često koristio i ovo, koji se žuva figuru, sam zvao fazna ravan. Fazna ravan vam je moćno sredstvo za analizu diferencijalnih jednačina. I mnogo toga o diferencijalnim jednačinama možete da vidite u faznoj ravan. Ja tu faznu ravan ne koristim u energetskoj elektronici, mnogo, malo koristim, ali u energetskoj elektronici dva koristim u masovno faznu ravan da bih analizirao odziv neke diferencijalne jednačine. I to vam je Lise žuva figura. Što vam je još Lise žuva figura? Lise žuva figura vam je, ako se sećate laboratorijske vežbe, merenja histerezisne krive. Ja ću vam detaljno to obraditi na ove nedelje, još teorijski, da imate dobru podlogu za to. To merenje vam se zapravo svodi na crtavanje Lise žuva figure. Dakle, Lise žuva figure za merenje faze mene nikada nisu impresionirale. One su bile lepe, njih uvek nalazite u nekim uputstvima za osciloskope, jer dobijete neke lepe šare koje izgledaju impresivno, međutim, praktična vrednost za merenje faze je s moje tačke gledišta sporna. Dakle, ja to nikad nisam koristio. Jednostavnije mi je da kad već moram da pogledam, jer ne mogu da vidim u koju mi se stranu vrti, jednostavnije mi je da pogledam direktno, da izmerim direktno, da ne moram da pamtim sve ove slučajeve i analiziram slučajeve, odmah vidim šta je, neposredno. Međutim, kažem, značaj toga je bitno drugačiji, jer vam omogućava razumevanje teorijskih koncepata mnogih. Recimo, šta vidite ovde? Vidite da li je odziv periodičan ako imate zatvorenu krivu. Ako imate neki haotični sistem, onda nemate limit cycle, odnosno zatvorenu krivu, nego imate čudni atraktor. Ali to su već neke priče za nelinarnu dinamiku, neki predmet koji nikad nećete ni imati na fakultetu. Ali, zanimljivo. To je bio taj deo priče. Dakle, ispričao sam vam zašto ne volim ni sa žuva figuri, ispričao sam vam zašto su značajni, ispričao sam vam da od prelaza od vremenskih dijagrama, na phase plot, na eliminaciju vremena, na x, y, treba da budete u stanju da ugradite. Na ispitu imate dovoljno vremena da to crtate tačkicu po tačkicu, metodologiju mislim da ste se vladali. E sad, šta je još ostalo od prošlog časa što nisam završio, bar onako kako se zanimljava? Evo sad ću ponovo da promenim prikaz i sad ću vam prikažem ekran. Ovde vidite program za snimanje koji vas ne zanima, ali sada vidite Vx maksimum. Sjetite se onih sinusa i kosinusa. Da bih ja to proverio, da ne bi slučajno nešto lupio, pa posle brisao, popravljao i tako dalje, meni je najlakše da to uzmem i ukucam. Ovaj maksimum. Imali smo pi pola minus fi, pi pola plus fi, 3 pi pola minus fi, 3 pi pola plus fi, gotovo. Dakle, to se očas posle uradi u Vx maksimum. Šta smo imali? Imali smo i pi minus fi, dakle sinus,
od, ajde vam pokažem to, procenat pi tome pi, minus fi, pi jedan kontrol enter, on kaže sinus fi. A koliki je sinus od procenat pi plus fi? Ne, on će biti minus sinus fi, što je sasvim logično, jer je sinus neparna funkcija. Dakle, on mora da, kao neparna funkcija, ovaj argument koji promeni znak trestnika u promeni znak. Dakle, to je ono kako sam, koji sam ja metod koristio da napravim sebi pušnicu, da ne bih napravio grešnu prirodnu crtu. Ima još jedna stvar, ovo su bigenerisane krive, to nije tema, nego visažu faze. Dakle, atlas visažu i figura, to sam pre 5 godina to napravljeno. Kolega mnog Jelica mi sugerisao da napravim to i on je krstio knjigu Atlas visažu i figura. Zašto? Zato što je to bio štos, uvek ste imali to po knjigama iz električnih merenja, lisažuove figure, lisažuove figure, lisažuove figure i nacrtano ovu knjigu nisam pisao ja. Napisao sam program koji je napisao ovu knjigu, zato je bilo zabavno. I taj program je koristio nekoliko programskih paketa koji su se uključivali, menjali argumente, bilo je meta programiranje. Pravim program koji generiše program koji drugi program iskoristi kao uvozni podatak. Dakle, dosta programerski zabavno i evo kako izgleda. Za minus 80 stepeni, evo, kriva vam se nalazi, to je prava, dakle, to vam je minus pi, obuhvata, nalazi se u drugom i četvrtom pravilu. Onda, minus 150 stepeni, minus, vrtimo se u smeru kazaljke na satu, pogledajte, minus fi, dakle, tako je postavljena faza. U smeri kazaljke na satu, evo kako izgleda u vremenskom domenu. Minus 120 stepeni, evo ga minus 90 stepeni. Kad imate 90 stepeni, tada imate, to sam vam pokazio u te slučaje, jer sam slučajno nabao frekvenciju, imate elipse gde vam se sa koordinatnim osama poklapaju mala i velika poluosa. Dakle, dosta zgodna stvar i evo, pogledajte na koju stranu se vrti u smeru kazaljke na satu. Pa onda minus 60 stepeni, pa minus 30 stepeni, minus 40 stepeni, evo, još jedna stvar. Pogledajte, ovo vam nosi podatak o sinusu fi. Ovaj ovde dodir vam nosi podatak o kosinusu fi. Ali to je teško odrediti. Zato smo samo ove zero crossings koristili za određivanje modulu sinusa. A modul kosinusa nismo određivali pomoću ovoga. Onda, y jednako x, to je faza na skala 0, onda faza 30 stepeni, faza 60 stepeni, faza 90 stepeni, i tako teramo dalje, kada pređemo 90 stepeni, promenimo nagib. Nagib je tako da vam je u ovom slučaju velika poluosa locirana u drugom i četvrtom kvadratu, dakle, ne mora da bude. Dakle, pojenta je u tome da vam se, zašto da kažem velika poluosa, zato što je veći, ako bih zamenio amplituda od dva signala, onda bi nagib bio drugačiji. Dakle, ovde mi je plavi signal manje amplitude. Vidite, to mi nije palo na pamet, to ću da uzmem da izadresiram sledeći put, sledeću generaciju, a šta ako mi je veća amplituda plavog signala, odnosno na ovaj klijent? Dakle, dosta dobra ideja, međutim sad, ako bi to krenuo da razrađujem za vas, verovatno nikad ne smo završili ovaj predmet. I evo ga 180. Ovaj fajl se nalazi kod vas na vašem sajtu. To je to. Dakle, to su to atlasne sažuve figure. Da se žuva faza, to smo završili. Sledeća stvar koju imam da uradim jesu nedegenerisane krive, one su nastavak priče, to je ovo. Atlas da se žuva i figura, određivanje odnosa frekvencije. Dakle, odnos frekvencije 1 prema 1, to su vam slučajevi obični koji se žuva i figura. Međutim, ako imate odnos 2 prema 1 ili 1 prema 2, tada imate signale koji izgledaju ovako. I onda dobijate li se žuva figure koje su uobičajene za prikazivanje u knjigama o oscilostrojima, koji izgledaju lepo, na primjer ovo. E sad, šta je tu poenta? Poenta je da vi možete, ako vam stoje u fiksnom odnosu dve frekvencije, iz lisažuove figure da odredite odnos te dve frekvencije. Ok. Da li je to big deal? Ja mislim da nije big deal. Međutim, zašto je ovo interesantno? Lisažuove figure, znate kako su dobijene? One su dobijene pomoću zvučne viljuške, koju kontroliše parcijalno diferencijalne načine. I onda je u doba otmjene otmjenog sveta, da li to, mislim da to čak nije bila ni buržazija, nego da je bilo još pre toga, dakle, udarite zvučnu viljušku, pa svetlosni zrak vam na zidu oslikava nešto ovako. I onda ljudima bilo interesantno to da radili.
Koliko je interesantno, pitanje je koliko je to praktično, mislim da nije osobito praktično, međutim, zašto je značajno? Značajno je jer vam omogućava da odredite obraz frekvencije i malo da razgibate mozak da vidite kako će, kada se eliminiše vreme, u šta će se pretvoriti ova dva dijela. I sad vidite šta, jedan od načina kako određujete obraz frekvencija, a ovde je 4:1, kaže ovako, aha, meni je signal koji se kreće, koji vertikalno kontroliše, dakle, koji kontroliše vertikalno mozak, to je plavi signal, dotakao maksimum 1, 2, 3, 4 puta. Dok je onaj koji kontroliši horizontalu dotakao maksimum samo 1. Dakle, odnos broja maksimuma koji uhvati jedan signal kroz broj maksimuma koji udari drugi signal vam je odnos frekvencije. Dakle, to je to. Međutim, šta je problem? Problem je što se krive znaju degeneristi. Prima tome šta ovde imate, koliko maksimuma? 1, 2, 3. Koliko ovde imate maksimuma? Ovde maksimuma imate 2. Zašto je do toga došlo? Zato što je došlo do poklapanja maksimuma. Ovde i ovde. Kada dolazi do poklapanja maksimuma? U ovakvim situacijama. Kada imate dva signala koji istovremeno dosežu maksimum. I onda vi po jednoj putanji dođete i po toj putanji se vratite. I to su takozvane degenerisane krive. Dakle, ovi atlasi nam služe da prepoznate krivu koju imate i da na osnovu toga možete da izvršite mere. Za praksu, kažem, meni prilično sporno, ali jednostavno spada u nešto što je opšta kultura što treba da znate. Ono što treba da znate, treba uvijek da budete u stanju da iz ovog vremenskog dijagrama koji se nalazi desno, eliminišete vreme i da dobijete međusobnu zavisnost. Tako nešto možete da očekujete. Što još imamo ovde? Imamo degenerisane krive. Šta su degenerisane krive? Degenerisane krive su one koje imaju one maksimume koje se poklapaju. I kako to izgleda? Evo ovako. Prva degenerisana kriva vam je gde se žuva figura kada merite faze oko jedne trenutke. Maksimum, maksimum, po kom ste putu došli, po tom putu ste se vratili. Minimum, minimum, došli u minimum i vratili se po istom putu. Dakle, prilazite minimum u istom vremenu i odlazite iz minimum u istom vremenu. Ista stvar je sa minusom, kada imate suprotnu fazu. Onda, parabola. Kako dobijete ovu parabolu? E da, za napredne studente dokažete da je ovo parabola. Dakle, dobijete parabolu tako što maksimum, maksimum, i šta se tada događa? Evo, došli ste istim putem, vratili ste se istim putem. Isto tako, što imate, jedna je u maksimum, druga je u minimumu, to je ovo tačka ovde, i tada ste se vratili i dobijete ovakvu paraboličku. Sad imate to, pa imate ovo sa minusom i tako dalje, tako dalje. Dobijete ovo što je vjerovatno neki treći stepen. Dakle, i možete sada da se igrate analitičke geometrije koliko hoćete. Ja sam detaljno, čini mi se, opisao te degenerisane slučajeve što u knjizi, što sam im dao u ovom prikazu koji se zove Atlasa sa žuvi figure. Kažem vam, ovu knjigu nisam pisao ja, napisao sam program koji to izgenerisao i to su neke gomile strana. Mrzelo mi je da to registrujem preko ISBN-a, pa sam dobio samo Digital Object Identifier, za to uploadovao sam na Zenodo. Dakle, ovo je atlas koji vam omogućava da prepoznate vaše slučaje. Šta je pojent? Ako imate dva signala koje prikažete, jedan na horizontalnoj, drugi na vertikalnoj osi, i ako dobijete sliku koja je stabilna, to je znak da su njihove frekvencije u celobrojnom odnosu. Ako je to obično li se žuva figura, nekakva elipsa ili linija, onda je u pitanju odnos 1:1. A postoje i složeni odnosi, i ti složeni odnosi daju složenije li se žuva figure koje mogu da daju složenije degenerisane oblike. Naprimer, ovaj odnos je 9:2, dakle 9:2 frekvencije i tako dalje, i tako dalje. Preko tih degenerisanih slučajeva, na primjer, ovaj sam našao još. I sad, naravno, tu možete da generišete neograničenu količinu raznoraznih ispitnih zadataka, međutim, ti ispitni zadaci, da je ono da mu ovu krivu, i da tražim osnovu ove krive da vi pretpostavite, zaključite da je odnos frekvencija 5:3, to jeste zadatak, ali nije zadatak iz električne energije. Ja ću ovde da stanem, sa li se žuvi krivu. Treba da znate, treba da razumete, treba da se snađete u konkretnim slučajima, međutim, ja ih nisam koristio za mene. Pogotovo ih nisam koristio za merenja odnosa frekvencije.
fazu, ajde, možda što se radi, nekad sam i pokazao da li je bliska pi pola ili je bliska invertovanju, dakle minus jedan pojačanje ili tako nešto, međutim, Android je net prilično mislim da je slaba vrednost. Praktično. Dobro, i ovo udubijem, tako, hoćemo sedmu, na primjer, ovo sedmu, tako, dobro, i evo nas, to je to, taj title ću verovatno da nađem nekada i šta kažemo napred, to je ovo. Dakle, to je bila priča o listažujem figurama. Šta je sledeće? Imamo još 20 minuta, pošto imamo još 20 minuta, sad ću jednom napravim pauzu, dobrišem tablu, da ne bismo trošili vreme na brisanje tabla. Ok, nastavljamo velikom brzinom da me ne zaključuje ovde na fakultetu. Dakle, gde smo sada? Samo da ja škljocam vreme. Mislim da nema potrebe da škljocam vreme, zato što će me izbaciti sa fakulteta pre. Dakle, snimanje prenosnih karakteristika nelinernih kola. S čemu stvari? Da li moraju da budu nelinerne? Ne moraju, mogu i linerna kola da budu. Dakle, imate nekako električno kolo. Evo ga. Neka to bude nekakav pojačavač, ja da nacrtam ovako. Veće ovde. I ovde će mu biti nekakav ulaz i ovde će mu biti nekakav izlaz. Ok, baš, to je to. I sad što ću da uradim? Ja ću ovde da dovedem nekakav signal koji mene interesuje, to će biti VIN. I tu ću da zakačim kanal 1, CH1. Onda ću ovde da zakačim CH2. I šta vas interesuje? Vas zanima ako ovo V1, ovo je V2. To V2 je VOUT, ovo V1 je jednako VIN. Vas zanima karakteristika VOUT, je jednako f od VIN. Šta treba da uradim? Da dovedem VIN nekakav, u nekom opsegu koji mene interesuje, na primjer sinusoidu, ne mora da bude sinusoida, a šta da uradim sa VOUT-om? Uzmem pa izmerim V2. Dakle, šta ću da uradim? Ovde će da bude CH2, ovde će da bude CH1, to će biti XY opšte. Kako je mene naravno najviše mrzelo od svega da se bavim brisanjem table, ja sam među vremenu prevezao na kolo koje je bilo za listažuve figure i sada da se vratimo ovde, evo. Dakle, kako izgleda kolo? Kolo ću vam ja sada nacrtati, a vi gledajte dijagrame, pa ćemo posle da vidimo šta se događa. Dakle, kolo izgleda ovako, signal generator koji ima istu amplitudu, 2 volta, znači 2 volta sinus omega t, omega 0, neka bude t. Onda je stavljena jedna dioda, ne, nije tu dioda, dioda je na dole stavljena, čekajte, gde mi krpa sada? O, Bože, kad čovjek juri, kad čovjek žuri, sva šansa je da zabrlja. Ovaj put je srećom bilo zagubljena krpa za brisanje, što vi ne vidite da sam je tražio. Dakle, ovdje će da bude otpornik, jer ono ostao na istom mjestu, jer samo ste mi već falili sa telefonom. Ovdje će biti VOUT i ovdje je VIN. Ovo je nekako otpornik. Dakle, nacrtat ću vam postaviti. Sad pogledajte šta. Imate, mislim čak i da je obrnuto, dakle, nema vesi, ništa strašno. Dakle, kanal 1 mi je na diodi, a kanal 2, ajde da ga uradimo kako treba. Prebacim jednu sondu, prebacim drugu sondu, prebacim staru sondu, prebacim izlaznu sondu i evo ga, izlazi na diodi, ulazi na ulazu. Dakle, žuti signal je sinusoida, ugasim plavi, evo ga. Plavi signal je nešto što je nelinerno promenjeno. Dakle, odsečen je vrh. Kako kolo je radilo odsecanje vrha? To lepše ide kod analognog. Evo ga ulazni signal, evo ga izlazni signal, evo vam oba signala. I sad uzmem, prebacim na XY. U tom XY moram opet da podesim zbog prirode osciloskopa, ne ovaj, nego ovu vertikalu. Evo ga sam position. To je to. Kada ovaj vratim na GND, bit će u koordinatnom početku. Evo kako izgleda prenosna karakteristika tog kola. Šta ću da uradim ovde? Utility, display, format, XY, bam. Evo pogledajte kako izgleda vaša prenosna karakteristika. Da li je ovo kolo linerno? Iz aviona vidite da je kolo nelinerno. To kolo se inače zove ispravljač, ovo ispravljač nije baš idealni ispravljač, ali za to postoji analogna elektronika koja se predavanja snimaju sada. Prema tome, na taj način možete lako da snimate prenosne karakteristike kola koje su linerne ili su nelinerne. Dakle, šta je još ovde ostalo? Ja ću da promenim tip funkcije i neka bude linerna. Gotovo ništa neće. Dakle, kako izgleda vremenski domen, neću da menjam na oba da ne bi mnogo štrocao i da ne bi smo gubili previše vremena. Dakle, kod digitalnog osciloskopa, gde je utility, display, format, YT,
pogledajte, istu sliku dobijate, skoro istu, da li su sinusoidalni signali ili su neovi, ti su bili za kraj namenjeni, ili linearni. Međutim, kod analognog, kad je linearna podela, imate situaciju da vam je ravnomerno osvetljena kriva. A kada vam je sinusoida, onda su krajevi krive, zato što se tu duže zadržava elektronski mlaz jače osvetljeni. Prema tome, ako radite sa analognim osciloskopom, lepše vam izgleda kriva ako imate špicaste napone. Međutim, no big deal. Ako nemate izvor trougaonog napona, ovo ipak je skup generator signala, nije nikakva šteta, imat ćete pristojan dijagram i sa sinusoidom. Ali u suštini to je isto. Međutim, ako pređete na pravougaoni talasni oblik, vi praktično vidite samo dve krive. Dakle, vi nemate dovoljno osnova da zaključite, nemate dovoljno tačaka snimljenih umeđu vremenu da biste snimili punu krivu. Evo, sad imate punu krivu. Međutim, sad ću ja da uradim sitnu pokvarenost. Sitna pokvarenost kaže, šta ovde? Kaže, 1 kHz. Sada ja uzmem da stavim 100 kHz. 100 i onda stavim kHz. Ops. Ovde nećete da vidite ništa pametno. Do sada. I pogledajte sad odjedno. Setite se one vaše krive. Pogledajte kako izgleda sada. Ovde ste snimili reverse recovery dio ovde. Ovde ste vidjeli kako zapravo to kolo nije rezistivno kolo. Imate neki ustaljeni periodični odziv. I to vam je lisažuva figura. Ova lisažuva figura vam kaže da na 100 kHz reaktivni elementi kod ovog kola igraju bitnu ulogu. Ako ja radim na 1 kHz, ja ću sada, ajde mogu da vratim i ovaj digitalni, dakle, format neka bude XY. Dakle, ovde se videlo tako reći ništa, moramo da... Evo. Dakle, imate istu krivu. Međutim, ako ja uzmem i kažem 1 kHz, da je frekvencija, dakle, vi još uvek gledate to, ali tako je 1 kHz, u tom slučaju kolo je rezistivno. Šta je ovde problem? Moram da proširim malo vremensko prikazivanje da uhvatim više samplova. Ok, a na 10 kHz, vidite već počinju da vam se pojavljuju nekakvi elementi reaktivnosti. Dakle, vidite da vam se ne kreće po istoj krivoj tačka, nego vam, dakle, ne dobijate liniju, nego dobijate konturu, zatvorenu konturu. To vam je pouzdan znak da se ispoljavaju nekakvi reaktivni elementi. Ovde se ti reaktivni elementi još relativno malo vide. Međutim, kad povisim frekvenciju na 100 kHz, tu se već vide značaj. A sad ću da bude maksimalno pokvaren, pošto me baš briga. Dakle, 1 MHz, pogledajte. Na 1 MHz vi vidite nešto što liči na lisažuvu figuru, na nekakvu skoro čistu elipsu. Ajde malo ja da razvučem ovo. Da, skoro na nekakvu elipsu. Zašto je to tako? I ovde ću da dobijem tu elipsu. Malo ću da povisim ovde podelu. Evo ga. Pa zato što tu praktično vi od diode vidite skoro ništa. Vidite samo malte ne kondenzator. Naravno, ovo nije idealna lisažuva figura. Nije elipsa. Zašto? Zato što se još neki elementi reaktivnosti vidi. Naravno, znate šta je sledeći korak. 10 MHz i tako dalje. Međutim, ovo predavanje moraju nekada i da se završi. Dakle, na koji način se snima prenosna karakteristika nekakvih kola? Videli ste. Dakle, može da bude reaktivno, može da ne bude reaktivno. Ako imate neku krivu koja izgleda, na primjer, ovako, to vam je prenosna karakteristika nelinearnog rezistivnog kola. Kako znate da je rezistivno? Uvek idete po istoj krivi i vraćate se na sve. Ako vam ispoljava nekakvu petlju, nešto ovako, u tom slučaju vi imate elemente reaktivne. Dakle, to je bilo to. Ono što niste videli, zato što nisam se sa režijom dogovorio da me prebace, da snimate mene, da snimaju mene, to jest da ja snimam sebe, ovo je šema kola koju sam sklopio. Zašto sam sklopio to kolo? Zato što je bilo potrebno da samo jedan kondenzator zamenim sa diodom. Diodu sam imao već ovde pri ruci, pa pošto već sve to bilo namešteno, što ne bih vam pokazao kako to izgleda u praksi. Mislim da je to trajalo nekoliko sekundi da se napravi ova demonstracija. Dakle, to je taj deo priče. Šta je sledeća naša tema? Naša tema sledeća je snimanje histerezisnih krivih. Dakle, prenosne karakteristike nema da snimanje histerezisnih krivih. Ovo je dosta važna tema, zato što tu temu veliki broj ljudi nikad se ni ne pita kako se to radi.
I sećate se onih BH krivih iz osnova elektrotehnike. Dakle, kako se BH krive snimaju? BH metrom, B metrom i H metrom, pa onda crtate x, y krivu. Ne, to ide malo složenije. Dakle, ovako, snimanje krivih magneća. One su obično bitne za feromagnetske materijale, međutim, ne moramo se nužno na feromagnetske materijale osloniti. Ja ću sada da vam ispričam teorijski deo te priče. Teorijski deo te priče kaže ovako. Ovde ste imali B, ovde ste imali H i svi dobri đaci koji su položili osnove elektrotehnike, koji su naučili da pišu hemijskom olovkom u svakoj situaciji, dakle, hop, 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 i ovo je otprilike nešto, imate sad tu remanentna indukcija i tako dalje, tako dalje. Naravno, ovo bi trebalo da bude simetrično, ovde nije simetrično, međutim, jasno vam je poenta, dakle, ta simetrija i tačnost na crtanje ne interesuje, pitanje je odakle ova kriva dolazi. Dakle, ko je ovu krivu izmerio? Ovo ste merili B metrom, a ovo ste merili H metrom i to ste nacrtali na taj način. Dakle, ovo ovde mi je bilo bez zasićenja, ovo mi je bilo minus bez zasićenja. To je, recimo, meni u energetskoj elektronici jako važan parametar bez zasićenja. Takođe, šta je bitno? Bitno vam je ova površina jer ona karakteriše gubitke. Dakle, jako bitno merenje i za praksu značaj. Kako se ovo meri? Imate B metar, imate H metar, nemate B metar, nemate H metar. Dakle, šta treba da uradite? Uzmete jedan toros. Sad radost crtanja online torosa. Sad sam i ovo mogu da napravim pauzu i da crtam toros, međutim, davanje bi se završao nikad. Evo ga toros. Odnosno, bilo bi snimljeno. I ovde uzmem i namotam jedan nanotaj, a taj nanotaj ima n navojaka. Ovo mu je referentna tačka za početak, detalji na analogne elektronici, ovo n je broj navojaka, ovdje imam plus minus napon V i imam struju. Ok, to je to. Ovaj torus ima nekakvu srednju liniju koju ćemo da zovemo LE, neki equivalent length, i ima nekakvu površinu poprečnog preseka, a ta poprečnog preseka površina, kako ćemo nju da zovemo area core, dakle AC, dakle površina core, površina poprečnog preseka. Kako sam znači u knjizi, ne znam, sada ako krenem da otvaram knjigu, završit ću predavanja kada me već uveliko zaključujem. Dakle, kako ja sada, pomoću ovoga što mogu da imam, merići struju i napon, odnosno napon i struju po redoslogu za okruživanje, da odredim BH krivu. Prvo pitanje, a šta meni kaže Amperov zakon? Amperov zakon mi kaže, kad uzmem cirkulaciju vektora, to će biti dH puta LE jednako magnetopobudne sile. A magnetopobudna sila je broj navojaka koju puta struje u ima. E, ok. Dakle, ja odavde znam da H mogu da odredim kao N, broj navojaka koji znam, kroz LE što mogu da izmerim ili da procenim srednju dužinu, puta struje. Dakle, imam linarnu vezu između H i merenje struje. Ok, to je jedno. Drugi deo priče kaže, aha, a šta ću da uradim sa B-om? E, sa B-om je situacija drugačija. Šta znam sa ovim naponom V? Za ovako postavljene smerove V i I, koji nisu usaglašeni sa tačke gledišta samoindukovane elektromotorne sile i tako dalje, prema Lencovom pravilu, dobit ćete da vam je V jednako D lambda po dt. Evo vam je novo označavanje. Ovo lambda vam je od srpske reči flux linkage, dakle lambda je od flux linkage. Tako me Bob Erikson naučio. Dakle, to je to, oni su koristili lambda. Mislim da oni naši koriste psi i to zovu, osnovci elektrotehnike su ranije zvali ukupni flux, a energetičari zovu fluxni obuhvat. Flux linkage, mislim da fluxni obuhvat najbolje odgovara tome, kao prevod, ali ja ga zovem flux linkage kako sam ga i naučio. Dakle, to mi je ukupni flux kroz lambda. A šta vam je taj flux linkage? Lambda vam je jednako n, pošto ste n puta uhvatili jezgro, puta flux u jezgro. Što vam je jednako, što vam je jednako? N puta. Koliki je flux u jezgro? Ako je uniformno raspoređeno polje, to vam je B puta area core. Aha, to znači da imam da je V jednako, V mi je jednako D po dt, D po dt od n, D area core. Što je jednako, n konstante izađe napolje. Area core izađe napolje, db po dt. Odavde imam db po dt, i to db po dt
mogu da odredim na sledeći način. To će mi biti jednako V kroz N area kvadrat. Ovo mi je druga jednačina. Prva jednačina mi je ova ovde. Dakle, ja sam povezao H sa I i povezao sam dV po dt sa naponom I metra. Dakle, šta je meni sada potrebno? Meni je potrebno da obezbedim na neki način integral ovoga po vremenu. Taj integral će imati integracijonu konstantu. Vi dobit ćete da vam je b jednako nekakva b integracijona konstanta b0 plus integral od minus beskonačno do trenutka t, sad ću da izvučem ovo nac pred integral, 1 kroz nac integral od minus beskonačno do t v dt. To bi trebalo da je tako, vi šta god daćete, ali to ne znam. Šta je problem? Problem je b0. Kad radite integraciju, nećete moći da odredite to b0. Za to je potrebno nešto drugo, kolov, senzor ili šta god. Ali ako znate da nema fiksne magnetizacije, onda možete kažete, ok, meni je srednja vrednost b jednaka nuli, a to je upravo slučaj kada se krećem ovde, i ja to mogu da merim bez obzira na određivanje. Mogu da znam unapred kolika će mi ta integracijona konstanta biti. Znam da će mi srednja vrednost b biti b srednje jednako nuli. To b srednje ćemo da definišemo kao 1 kroz t integral od 0 do t b od t dt. Ok, znači to je srednja vrednost. I sad, na koji način ja treba da postupim? Ja treba na neki način da izmerim struju i. Tu struju i treba da pomnožim sa čime? Sa m kroz l e i dobijem nekakav signal koji je h. A što se tiče ovoga b-a, šta treba da uradim? Treba da merim v. To v treba da pomnožim sa, to je da podelim sa 1 sa nac da ga pomnožim, to je to. Onda to treba da integralim po vremenu, integral dt, i onda ću ovde da imam signal koji je v. Međutim, to v, fizička dimenzija, ne može biti v. Ovde ćete dobiti nekakav napon koji je proporcionalan v, koji će da bude vy, koji će biti proporcionalan v, a ovde treba da dobijete vx, koji je proporcionalan h. I moj sledeći zadatak, koji ću da vam razradim koliko na sledećem času, jeste da odredim, da izmislim nekakvo kolo, koje će mi na efikasan način podatak o struji i podatak o indukovanoj elektromotornoj sili pretvoriti u nekakav napon koji je proporcionalan h i u nekakav napon koji je proporcionalan b. Ovde ima nekoliko zanatskih fazona na koje moram da vam skrenem pažnju, a prvi od njih je da vam je veliki problem pad napona koji stvara struja i koja prolazi kroz ove napone. Njega se valja rešiti. Za to postoji jedna mogućnost da dodate još jedan pomoćni namotaj. Pa jedan namotaj bude pobudni, a drugi namotaj vam meri indukovanu elektromotornu silu. Ali to je ipak nastavak u sledećem broju, da me ne zaključuju na fakultetu. Biće nešto kraći čas reda 5 minuta, reda 2 minuta, dakle, baš sam ga zakinuo, ne uspevam čak i da vas zakinem za nastavak.